Idemo? Idemo. Kako pališ? A to manualno ćemo da sredimo sad snimanje, jedan potez. Ajde sredimo. До Вазя, Петро! Da. Jesi bolane! Jarane, pravo napustke da stanite nije. Dobro, Jarane! A? Jesi Jarane! Jesi Jarane! Nemoj golfom! Je u tebe? Ovdje nema da zastane. Koja je milicija za Ohrid, ja ti počnem rabota. Neke zastanime! Se snimaš ovo. Vidi. Ovo sam nek izađe, nek izađe, nek kažemo. Fantasma!